Pazi bre, umazam je sobravu. Ujebem ti. Jel smo počeli? Dobro večer, dragi moji, i dobrodošli. Večeras još jedan žestok klip iz serijala Glupotvorine. Pa da ne kenjamo mnogo ko filozofi, nego da odmah pređemo na stvar. Pa kaže ovako. Kakvu dragu imam, prava je lepotica i čigra, al mnogo voli s kozmetiku da se sigra. Ranije nije toliko bilo strašno dok je obrve čupala sama i samo mazala velike količine nevejene kreme bez obzira na cenu i naravno bez blama. Al odjednom počeše neki kozmetički saloni i te mi draga samo traži pare, kuku mene, osedeće mi vlasi kose iako nisu toliko stare. Te neka maska zelena na lice, pa više liči na Šreka nego na neke dobre cice. Posle toga kaže mora i obrve skroz da se uklone, nema ona tanka linija samo ko pre, te za vino više nemam pare i ne kupujem balone. E sad, tu mu dođe zajebancija prava, kad ih ukloni pa onda ju ih nacrtaju, e od tome boli glava. Namaže se moja draga dama u kozmetički salon, jel to je sad moderno, te više ne može sama. Kad računam koliko pare dadoh na depilacije, maske i obrve po kozmetičke salone, rekoh ju ženo, ti si za ove pare mogla 4 da ugradiš u neke ko se zovu, veštačke sise ovaj, silikone. Osta tuga u srcu golema i malo smeha nije na odmet, a možda će nam se i od to brže pridrema. I naravno nastavljamo sa ultra idiotskim i glupovim vicima. Pa kaže ovako. Ide čovek ulicom, nosi prskalicu na leđima i prska okolo, tako. I pita ga drugi čovek, pa šta radiš to čoveče? I ovaj prvi mu kaže, pa prskam protiv krokodila. Pa ovde nema krokodila, šta je tebi? Pa naravno da nema kad prskam, jel vidiš? I sad jedan kratak kompjuterski vic, kaže ovako. Idu dve babe, jedna ide, a druga je sata. Kako se zove uragan koji je protutnjao kroz cigan malo? Garagan. I sad kaže, pecarošu pecao zlatnog leskovčanina, a ovaj ga moli. Pusti me bate, ispunit ću ti 3 paprike. Vozi slon džip kroz pustinju i upadne mu surlo u vodu. Da li će on moći da sladoled provuče kroz uši? Ne. Zato što ponočenka nema kosti. Koliko je ovde bilo znači. Kaže, volio bih da imam paranormalnu ženu. To znači da ima para i da je normalna. Ovo nije vic. Ova moja ne ispunjava ni jedan od ova dva uslova. I kaže ovako, došao mu je na roditeljski sastanak i gleda mu je ocene od svog sina, sve kečevi, ono, haos. I kaže mu je, uff, pa mujica će mi past godinu. A profesor mu odgovara, a da se opkladim u 500 eura da neće. I sad jedan jako ovako kaže, Pericin otac kupio detektor laži. Dođi Perica iz škole kući. I Perica, tata, danas sam dobio 5, ali znaš, pip, začu se detektor. Perica, dobro, dobio sam 4, pip, i sve dok nije došao do jedinice, onda se nije čulo pip. I sad majka. Kaže, pa ja kad sam išla u školu, ja sam imala sve 5. Pip, opet, otac kaže, a ja kad sam išla u školu, pip. Perica, ha, tata nije išla u školu. I otac mu odgovara, ćut, zar si tako obraća ocu? Pip! I to bi bilo to, dragi moji, za serijal Glupotvorine. Budite mi dobri, živi i zdravi i slušamo se vrlo brzo u sljedećem klipu. Ćao, drugari moji!